Dobroveče. Evo, ono čime se ja trenutno bavim jeste čitanje sinopsisa mladih ljudi koji su upravo večeras postali zvanično reditelji. Večeras je negde prikazan i njihov diplomski film, završni, i to je baš lepa prilika nekako da ih vidimo ovde večeras i nekako i njima velika zahvalnost, zato što je logično da kada se dogodi jedan tako veliki dan, veliki čin u vašem životu, da je prirodno da budete sa svojom porodicom, odnosno prijateljima. Međutim, oni su bili vrlo spremni da večeras ovde budu sa nama, svima zajedno, i da pričaju i o svojim filmovima i o svojim planovima i kako izgledalo to školovanje na Akademiji umetnosti. Pričat ćemo o tome nekako dvosmerno, s obzirom da su oni večeras došli sa svojim profesorom režije. To je samo jedna od tema koja će vas, nadam se, zadržati u stanju budnosti. Upoznaćete, ukoliko niste do sada, mada je on Beograđanin, ali delo već prilično dugo u inostranstvu svojom umetnošću. U pitanju je zapravo Pariz, potpuno logično kada kažemo slikarstvo, i Amerika u njegovom slučaju. Odlučio je da nekako tu proslavu 30-godišnjice svoga rada i svoga delovanja upravo započne ipak u svome gradu. Tako da smo ga negde uhvatili večeras u neko beogradsko predvečer ili baš veče u restoranu Reset, odnosno možemo da kažemo da to je neka meka dobrog ukusa i kada je hrana u pitanju, ali neki divnih ljudi koji se tamo okupljaju. I za tu priču je zadužen Peđa Miladinović, možda svima poznatiji kao deo te stvaralačke ekipe u galeriji Flowers and Arts. Nadam se da ste me razumeli, ali dobro, vidjet ćete to prvo gostovanje, čuti i prepoznati neka lica ovoga grada i onda će vam prosto sve biti jasnije. Ukoliko ste nas pratili, ali znam da je nekako slična publika koja, naravno, ukoliko imate vremena, je i popodne uz Jugoslavu i Irenu, a i uveče u tom stanju budnosti uz Studio B, onda znate da večeras je održana revija Replaya. Bili smo jako bitno mesto, odnosno destinacija, i čitav tim, prvi tim Replaya je u Beogradu. Oni su došli iz Italije. Jedan od ljudi koji je na čelu ovoga tima zapravo radi i za Dolce i Gabbanu, a danas je bio gost emisije Beograd je dobar dan. Kako je to proteklo? Mi smo ispratili neku tu narednu fazu, odnosno samu reviju. Bićete u prilici takođe večeras da vidite. Šta sve može da se zabeleži telefonom? To smo juče upravo ekipa Ciklotrona je pričala na tu temu, kako je njima bilo zanimljivo u tim godinama kada su odlazili u Japan i videli kako se nešto beleži mobilnim telefonom kao neka vrsta slike. Sad već ozbiljni snimci. Koliko možemo biti u tome kreativni? Pretpostavljam da da, s obzirom da evo ovaj festival već ima i svoju dugogodišnju tradiciju. O tome večeras pričamo sa Vladimirom Đukelićem, zapravo rediteljem, ali koji je negde na čelu Red Productiona i koji je negde na čelu čitavog ovog festivala koja se zove Nova svetlost. On će vas pozvati da takođe i dalje možete da šaljete svoje radove. Kako izgleda izložba u Ozonu mladih, novih dizajnera iz ovog regiona, zapravo negde i Evrope, s obzirom da su se i oni priključili ovom timu, ipak na čelu su tu ipak beogradski, odnosno srpski dizajneri koji su vrlo talentovani, mislim nekako najviše u sferi upravo nameštaja, što znači interijera, i to ćete saznati večeras. Dovoljno je, kao što znate, samo to stanje budnosti, možete lepo i da se ušuškate ukoliko ste umorni, ali da nas ispratite do kraja, naravno ukoliko spadate u kategoriju onih koji vole da budu informisani o onome što se dogodilo u njihovom gradu na temu kulture, odnosno zabave. Hajde da krenemo da vidimo šta smo beležili u restoranu Reset večeras.
Dobro, evo sada smo vidjeli ovaj božanstven kolorit i taj proces i tu umetničku slobodu. Eto da može da se sedne ispred jednog restorana u to neko beogradsko veče, predvečerje. Zapravo smo se uhvatili ekskluzivno noć pred izložbom. Miša Morača, naravno gostu dajemo prednost, jel da, Peđa? Mi smo nekako već stari drugari. Ovde se i domaće osjećaš. Dobroveče i hvala vam što ste tu i Predrag Miladinović. Moram sad ovo zvanično, znaš, zbog gledalaca prosto. Mišo, tu ste u Beogradu, u svome gradu, odlučili ste... Rođeni grad. Odlučili ste da nekako tu 30-godišnjicu rada, delovanja, umetnosti, da započete ponovo taj jedan umetnički krug upravo iz Beograda. Što je nekako potpuno logično. Kažu da ljudi koji odu u inostranstvo, da kako godine prolaze, da nekako postoji ta želja za vraćanjem, bez obzira na uspeh koji se postiže u tim nekim inostranstvima. U vašem slučaju je to bio Pariz, jer ste bili prilično dugo, a potom Amerika. Znači, to su neka dva mesta u kojima živite i radite. Jel da? Jel osjećate tu potrebu za vraćanjem u Beograd? Pa uvijek sam se vraćao u Beograd. Dok god sam bio napolje, sam se i vraćao. Beograd je uvijek bio tu. Ali sada zvali su me u Parizu i onaj galerij me zvala iz centra Pariza, Sažem Deprea, za tu proslavu 30-godišnjice rada, pošto me znaju toliko godina. I ja rekao, što ne treniram prvo u Beogradu, da vidimo kako to ide, pa ću tamo da nastavim. I tako ispalo. I srećom Peđa otvora restoran u isto vreme i Zeka, njegov partner. Niste se vas dvojica upoznali, prepoznali, u stvari i upoznali i prepoznali jedno? Zeka i ja. Ne, Miša i ti. Miša i Zeka su prijatelji iz Pariza. Zeka, ja poznajem Miša iz tog vremena su zajedno živjeli u Parizu. I sada je Miša, kada se vratio iz Amerike nedavno, u stvari pre nego što je otišao za Ameriku, došao iz Pariza ovde, pa pre nego što je otišao za Ameriku, on je svratio, upoznali smo se, Zeka mu je pokazao šta radimo i nekako se tu Miša skroz smestio u taj ambijent, kao da je mesto tamo. Vi ste Dorćolac, Mišo? Ne, ja sam na Slavi rođen. Vračarac, znači. Pa da. Da, zato što nekako ipak kada o Beogradu pričamo, svaki deo grada nosi svoj određeni duh, složit ćete se. Dorčel je moje isto. Beograd je vaš. Kalimegdan, upravo. Mišo, kako je izgledao taj put? Evo malo da vas i ljudi koji su budni večeras u Studio B, da nekako približimo i vas i ono što ste radili i neki vaš životni put koji naravno se prepliče. Prosto kada je umetnik u pitanju, to nekako jeste glavno. Umetniku jeste glavno da stvara, a posle ostalo ćemo sve vidjeti što su ljubavi i neke druge realizacije. Znate šta, moj put je bio vrlo dug i trnovit. Ja sam otišao davno. I to ko me inspirisao Marko Čelebonović, koji je bio prijatelj s mojim tatom, koji ima garažu, opravljao mu kola, tata njemu, i onda njegovom bratu, doktoru Čelebonoviću. I onda je vidio neke moje slike, Marko, na zidu garaže i kaže mu, tati, što ne pošalje sinu u Pariz, on je dobar slikar. I tako tata Pajelić i kod Marka da učiš malo. I ja odem. Da, ali kažu u to vrijeme vaše generacije zapravo nekako je bilo, postojala prosto ta praksa da se odlazi u Pariz. Ukoliko želiš da se baviš umetnošću, moraš. Od te ulične umetnosti, bukvalno kretanja sa ulice pa do naravno nekih ustanova, institucija, sada ne znam kako je vaš taj put izgledao, da li je postojala uopšte mogućnost da se negde doškolujete, da budete na nekoj akademiji? Pa nije, ali izboriš se sam za svoje školovanje lično. Moja sestra pokojna je bila prima balerina i ona je studirala u Parizu isto. I onda kad bi se vratila sa puta, ona bi donala fotografije, meni farmerke, košulje, i pričali mu Louvre. Ja mišljam, mora da vidiš Louvre. A ja kao slikar morao sam da vidim Louvre. Bilo je teško otići, ali uspeo sam. Tako, prošao sam Louvre, nisam ga još završio sa razgledanjem. Još uvijek. To traje godine. Da, verujem. Mišo, recite mi šta vas je negde, naravno ostali ste u Parizu i kako je sad taj umetnički život izgledao tamo? Sa kim krene prosto prvo da se komunicira? Da li to sa nekim umetničkim svetom odmah ili to se lagano otvara da biste mogli da budete slikar čije su izložbe toliko posjećene i slikar koji je poštovan u ovom umetničkom gradu? Pa znate šta, ja sam nedovršeni slikar parijski bio. Sam otišao u Ameriku da bi završio moju edukaciju kao umetnik. Tamo sam išao na u Njujorku i Los Angelesu na 2 fakulteta likovne umetnosti. I onda sam se vratio u Pariz 80. godina. I onda sam otvorio atelju na Montmartru i tu sam počeo da radim ofanzivno.
I tako da... Recimo, matrom prolaze neki kritičari koji nekako zastanu pored određenog umetnika. Veliki je broj, svi ljudi iz čitavog sveta, uvijek je tendencija otići u Pariz i tamo se baviti slikarstvom. Milioni ljudi moraju da prođu kroz Pariz, specijalno Montmartre, da vide slikare kako slikaju na ulici, da vidite zgrade. Ja sam obišao sve moguće stanove gde je Van Gogh živeo ili Paul Gauguin, kafane gde su pili. Sve sam na to morao da vidim, da osetim. I uradio sam sve to. I to je veliki doživljaj, kao umetnik, kao slikar, da doživiš druge slikare. Upravo tako. Ali da doživiš neki drugačiji život. Pa normalno. Zasigurno. To je može biti i nekada i teško, može biti i neko preživljavanje, jedna određena neizvesnost, ali to nekako kad se uplete u život umetnika, onda je to za svakog umetnika zaista veliko bogatstvo. Uvijek ukoliko imamo malo tog umetničkog u sebi, volimo da se oslonimo nekako na to iskustvo i 1000 puta da udarimo glavom u zid, ali nekako smo željni tog iskustva i tako stvaramo. Uopšte ne smijete biti da ti bude teško kad si slikar. Ja sam imao vrlo teške situacije. Prodavao sam slike za čašu vina. Šta me briga? Ja imam slobodu tu da budem slikar i kreativac. Nije važno da sam bogat ili siromašan, važno je da se događa nešto. Upravo tako. Ja imam puno prijatelja koji su tako isto živjeli kao ja i nikome nije smetalo. Jer sam jedno vreme bio strašno bogat. Jer sam prodavao mnogo dobro te grafike moje čuvene koje su bile u reljefu. I po Beogradu ovdje sam prodavao. Čak su ljudi u redu kupili grafike moje. Bio sam vrlo popularan. Zbog boja i tehnike moje. Kolorit. Da, kolorit. Tako da imaš razne faze. Ideš gore, dole. I sve moja završna faza. Ušao sam u te godine da ja moram da napravim, da zaokružim. Ali za umetnika postoji završna faza? Ne, nikada. Ali mislim to da postaneš ono što želiš, da budeš kompletan slikar, mora da prođeš kod taj cirkus, circle, kako se kaže. Krug, da. I da onda se opustiš. Onda ću da odem na Rivijeru kao Picasso, kao Marko Čelebonović, pa ću tamo da uživam i da slikam more, malo. Talasići ću da slikam i to. Čak, hajde malo da te pitam, evo imaš priliku najbolje se družiš sa Mišom i da posmetaš proces rada i ti si umetnik. Evo, ja sam rekla ljudima, napravila sam taj neki uvod, nisi čuo. Bili ste tamo, ali da tebe vezujemo nekako i tvoje lice i tvoju suprugu i onako, upravo za ovu vrstu umetnika, u jednom trenutku uličnih, a sada tu, vi volite prosto da osetite tu atmosferu, onda negde izmeštenih, ali opet sa jednom grupom ljudi koja jako lepo komunicira, jednom od najlepših ambijenata, tu uvek kažem, Flowers and Darts, a sada evo jednog božanstvenog mesta i ono što sam doživjela kada mi moji prijatelji neki me zovu i kažu da, ne znam, je ručavaju u Resetu i da tamo provode vreme i da se tamo dešavaju tako božanstvene neke spontane večeri i da se čita poezija, a to su nekako ljudi dobrog ukusa. Da, tako da, ali me zanima kako percipiraš Mišino slikarstvo. Evo, ti si mi rekao nekih par zanimljivih detalja koje, eto, kada šira javnost treba da percipira jednog umetnika, ipak je nekako važno i to gde su se te slike sve pojavile. Da. To je iz Mišine biografije, iz priče i iz ovih podataka koje smo mi sada kopali. To je stvarno puno, Saša Đorđević i ja smo se oko toga dosta zauzeli, jer je to 30 godina stvarno puno rada i onda smo kopali gde se sve nalaze i njegove kontakte i njegov život u Americi. Pa smo onda iskopali da je slikao u sedištu Evropske unije, u Briselu, Evropske zajednice u Briselu. Šta, vama to nešto odmahujete rukom? Jedan odličan Bobby Coldor omot. Sigurno ga i znaš sa onim čikicom koji gura uz brdo, ovako, mnogo je lep, taj jedno super. To je Mišin rad, to je prodato recimo u 8 miliona primjera, tako nešto. I onda taj kolorit sa celom tom pričom koja postoji u Resetu, sa tim nekim francuskim šmekom, sa Zekin